Evo to i vidimo sada. Oni su samo na jednom delu prešli Severno-Donjevski kanal. Samo na jednom delu. Nisu ga ni prešli da bi ušli u grad. Oni su samo na periferiji, ispred tog Severno-Donjevskog kanala, gledano od Aritomovska, i nisu, evo, tu se okreću već nedeljama, ajde ne kažemo mesecima, ali već nedeljama nikako da probiju taj deo. A Časov jar je ništa. To je, kako bih rekao, jedna mala četvrt u odnosu na, primjer radi, ovaj Kramatorsk, gde je tu još uvek komanda ovaj ukrajinskih snaga za taj front i gde su tu strane komande, gde su tu, ovaj, svi su tu skoncentrisani i odatle upravljaju kompletnom ovaj, operacijom na tom frontu. Prema tome nije to tako kako mi mislimo. I drugo da vam kažem, ovaj, da bi se neka linija fronta probila, neka utvrđena, to moraju, samo mogu da urade specijalne jedinice, specijalno obučene jedinice, vojnici, profesionalci. Ne može to da probije artiljerija, avijacija, da uđe u taj prostor, samo mogu specijalne jedinice. Njih je relativno za sada malo, veliki je to prostor, to je 1000 km fronta. Da bi ušli sada ovaj, oni u te i da vode borbu žestoku prsa u prsa, da uđu u svaku zgradu, da očiste, to samo mogu specijalno obučene jedinice, njih nema dovoljno. Pa evo pogledajte, oni nisu sada u Kursk doveli recimo neku brigadu ili pet brigada, pa da kažem ajde i sada potisimo da ih istaramo napolje. Ne, koga su doveli? Doveli su specijalne jedinice. Doveli su Ahma, doveli su Spesnaz, doveli su Wagner, ponovo se Wagner aktivirao, kao što vidimo. Doveli su ovaj, marince iz pacifičke, čini mi se, flote. Ovaj, doveli su, to su specijalno obučene jedinice i oni polako potiskuju sada ruske snage i izbacuju, zato što su one obučene za vođenje borbe u naseljenom mestu i za vođenje tih specijalnih dejstava i jako su vešti da izbace iz pojedinih uporišta, da izbace protivnika. O tome se radi. Tako je ovo za Harko. Jeste, vidi se on kao na dlanu, mogu da ga sravne sa zemljom, a da li je to rešenje? A ko će sada da upadne u Harko? Veliki je to grad. To je sada pitanje. Da li me razumete? Zato to tako sporo ide, zato će, koliko ja ovako vidim i mogu da analiziram ono što sam, što pratim, Rusija ići do potpunog iscrpljivanja ukrajinskih snaga, pa kada se to svede na jednu, kako bih rekao, nisku tačku ili nisku ovaj, tačku otpora, onda će oni polako da probijaju i da idu napred, onda će to biti lakše, ali ne opet tako brzo kako to mi mislim, oni klinovi kao što su nekad to gledali u nekim ratovima, brzi neki prodori, nema toga.